Dobar dan, dragi gledalci. Ovo je emisija debata u produkciji Medijske kuće Centar. Naši današnji gosti su profesor dr. Aleksandar Đikić i pesnik Ranko Džinović. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Naši dragi gosti su došli, poreklom su iz Metohije. I pričat ćemo danas o Kosmetu, kako je stanje na Kosmetu, kako žive tamošnji Srbi, a i pričat ćemo o bližoj istoriji, o događajima koji su se desili pre NATO bombardovanja 1999. godine. Ranko, kao neko ko dolazi iz Metohije, hoćeš da nam opišeš kako je stanje bilo početkom 90-ih i kakvi su odnosi bili između Srba i Albanaca tada? Da li ste vi osjećali da će se desiti to ono što se desilo krajem 90-ih? Iskreno govoreći, na žalost, na moju žalost i tugu, osjećao sam i to sam u svojim knjigama, u svojim pesmama nagoveštavao udes. Još od kad mi izašla prva knjiga 91. godine, a rat na Kosovu i Metohiji je počeo znatno ranije, što se ovde i ne zna. Međutim, ja ću se fokusirati na onaj najužasniji deo, to je 98. 99. i odlasci posle toga u Metohiji do 2010. dok kad ja ulazim u, doživljavam teški flashback i ulazim u ratni posttraumatski sindrom i malo se povlačim u, iz javnosti, iz tog takvog aktivnog života na Kosovu i Metohiji. Vodio sam akciju kulturom protiv terora posle rata, gde sam odvodio možda najumnije ljude Srbije i šire, od Petera Hankea do Slobodana Rakitića, Danila Lazovića, Svetlane Stević, braće Teofilović. Tako da smo hteli da olakšamo život Srbima koji su ostali da žive u Metohiji, a to se posebno odnosi na Orahovac, Veliku Hoču, Prizren, odnosi se na Goraždevac, Osojane, ta mesta gde su donekle ostali da žive Srbi. Šta je problem 98. godine? Malo ko zna da je 98. godine od marta do decembra bilo oteto 202 Srba. To naša javnost vrlo malo sam primetio da zna taj podatak. I koji ih je? No, oteli su ih UČK teroristi. Na ulici, u bolnici, u prodavnici, sa hlebom u rukama, sa pelenama pod miškom, na razne načine su ih otimali, po Orahovcu, po Retivlju, Opterušti, Zočištu, Đakovici, Peći, Dečanima i tako dalje, tako dalje. To je bilo strašno. Mi smo organizovali dnevne i noćne straže u gradu, obezbeđivali zgrade gde smo živeli. Čitave 98. godine smo bili stražari ispred svojih kuća. I onda jednog dana, 17. jula 98. godine, što su pratile kamere CNN-a, UČK je u 3 sata i 5 minuta preko dana napao Orahovac sa ciljem da to bude prvi slobodni urbani, prva slobodna urbana sredina gde će biti UČK na vlasti. I tom prilikom su oteli 70 lica iz Orahovca, iz celo Retinje su zapustošili, ubili su 14 Kostića, 6 Nikolića, 2 Banzića i tako dalje. Tako je prošlo i Zočište i Opteruša i sad taj metohijski prelepi kraj. E šta smo mi onda se dosetili, mene su roditelji otetih Srba izabrali da ja predvodim njih i ja sam predložio da napravimo marš mira, bez obzira na sve, da se to zove marš mira i da idemo peške od Orahovca do Dragobilja, gde je bio glavni štab OVK. To je 10. decembar 1998. godine i to je jedan užas, onako krivda put gde su došli i stare majke i deca i nas 10.000 je bilo tada. Krenuli smo peške, to je 14 km. Na četvrtom kilometru od Orahovca zaustavila nas je srpska policija i rekla da nije bezbedno da idemo dalje. Mi smo rekli da mi idemo svojom zemljom, Srbijom, da idemo da vidimo
u glavni štab OVK, gde su naši najbliži, meni je otet brat Ostrica Duško, i da nam je to osnovni cilj, nije nam cilj politika, nego život i ljudi. Opet smo naišli na novu prepreku, što će se videti u ovom slajd filmu koji sam vam doneo, kada nas sad uz našu policiju zaustavljaju i predstavnici Walkerove misije. Neki gospodin koji se sebe predstavio advokatom u penziji i Walkerovim drugim savjetnikom. To je OEPS, tako. OEPS je rekao da je nebezbedno, da mi ne smemo da idemo dalje, mi smo bili uporni i tu oko njega se vide sve, ja ih prepoznajem, vidjet će se slike tih ljudi u ČK, u civilu, u njegove prati, gospodina, takozvanog gospodina Walkera. Znači, OEPS, misija imala je tadašnji terorist albanski u prati. Potpuno, znači sve. I šta se dešava? Mi dolazimo u Dragovilje, gde je bio taj glavni štab OVK, pored pumpe, pumpa se zove Pačarizi, i čekam predstavnika OVK. Međutim, oni ne dolaze i šalju opet OVK u civilu da pregovaraju sa nama. Ja kažem, mi nismo došli da razgovaramo sa civilima, nego direktno nas, tiču nas se i direktno mislimo na teroristi iz OVK koji su oteli 202 Srba širom Kosova i Metohije. E, ima jedan zanimljiv događaj koji sam malo pričao u javnosti, a to je da sam ja imao potrebu, fiziološku potrebu da se sklonim od naših srodnika i da vidio sam školu preko puta. I otišao sam do te škole i otišao sam okolo i kao svaka fiziološka potreba i ja pogledam u prozor unutra preko 300 UČK vojnika sa fantomkama i automatskim puškama spremni. Znači na 100 metara od nas. Kad sam se vraćao prema našim srodnicima, bližnjima, prišao mi je australijski general. Tako se predstavio. Na čisto srpskom jeziku. Kažem, australijski ili austrijski? Australijski. Znači, on dolazi sa drugog kontinenta. Sa drugog kontinenta. Da neko ne pomisli da je iz Beča. Ne. Australijski general kaže, ja sam australijski. Visok riđ. Zapamtio sam u lik, vrlo visok, od 1,90 m i više. Kaže, gospodine, možete da se zaustavite? Ja kažem, da. Jeste videli? Ja kažem, da, video sam. Šta će biti sada? Ja sam rekao, neću preneti paniku kao da ih nisam video. E, kad ste vi tako iskreni, ja ću vama da kažem sledeće. Ja sam 3 godine pre nego što će biti ovo, počeo da učim srpski jezik u Australiji. I znao sam da ću doći u misiji na Kosovo i Metohiju. Što dovoljno govori o toj sprezi između Šiptara i tog američko-albanskog lobija, američko-albanske lige, i koliko su oni to proširili, koliko su oni to vodili računa da već uče srpski, da, kako da kažem, da budu pripremni za teren. Znači, ništa nije bilo slučajno. Ništa nije bilo slučajno, sve je bilo. I 2 puta sam razgovarao sa Walkerom, jednom u Prištini, jednom u Orahovcu, rekao sam da je otvoreno, da je albanski lobista, da mi nemamo šta sa njim da razgovaram. Čak sam i sa Ademom Zemaćem vodio razgovor. Čuli ste za njega svi. Naravno. Rekao sam mu za mog brata Duška Ostrica, kaži šta ti treba, mi ćemo ti uraditi, pomoći. Kaže, ja sam malo isključen iz ovih stvari, ne mogu vam ništa pomoći na srpskom jeziku. Kaže, baš vam ništa ne mogu pomoći, žao mi je što se to desilo, ali, kaže, ipak to ja ne kontrolišem. To je bio razgovor između Demaća i mene. I mi smo se noću vratili iz Dragobilja, nezavršenog posla, za Orahovac, svako svoje kući. Onda nailazi užas 99. godine. Zvijete, znači, ostalo, ti ljudi nisu vraćeni. Nikada. Nikada. Svi su ubijeni. Svi da je. Kostnici su, recimo, pronađeni. Jedino je oslobođena iz Jablanice pokojna Slavka Baljošević sa svojom snajkom, koja je otišla u treću zemlju. Ja ne sam da otkrijem njen identitet. Neću. Otišla u treću zemlju sa sinom. Ona je oslobođena i pobegao je jedan iz Brnjače, Matić, sa streljanja.
to su dve, tri osobe koje su ostale žive iz tog velikog pogroma i tog velikog zločinačkog. I pričala mi je Slavka Baljošević, da kad su ih vozili u autobusu za Jablanicu, to je blizu Đakovice, Saša zna gde je Jablanica, da su im rekli da ne smiju da gledaju sa strane, samo pravo, da pognu glave, a ovi teroristi su u autobusu odsecali prste, udarali te mlade momke, naročito Kostiće, koji su bili poznati u tom kraju i tako dalje. Oni su jaukali, kaže, ali niko nije smeo da okrenem glavu, jer bi on dobio isto sledovanje, što bi rekli oni. Znači, tako su trpeli, slušali jauke do Jablanice, onda su nju preko Međunarodnog Crvenog krsta pustili, ispričala mi užasnu priču, ja sam je sačekao na 5 km od Đakovice sa svojim bratom, jer smo se interesovali za našeg brata Duška. Žena je bila u šoku, kaže, ja ne smijem da pričam. Čak je imala i neku polu pretnju od tadašnjih naših, kako bih nazvao, službi bezbednosti, tako, da ne priča o tome mnogo. Rečeno je, nemoj o tome mnogo da pričaš. Šta, da ne bi dizala paniku? Da. Shvatio sam ja to kad je napad bio u 3:05, da je to, jer služba bezbednosti bi trebala da zna i u 3 ujutru, da, ako neko napada nekoga, da ima informaciju. A ne u 3:05, u toku dana je napadnut Orahova 17. jula. I ko je to pratio? Imaju u arhivi, televizija CNN. Pratila je napad terorista na Orahova. Jer njihov cilj je bio ili slobodno Dečane, ili slobodan Orahovac. Jedan grad da bude njihov, da bi oni počeli da bi ta priča počela da ide u svetu i tako dalje. Gospodine Đukić, kao neko koji je odatle, a i koji se bavio istorijom Kosmeta, da li je raspad Jugoslavije počeo u Sloveniji ili mnogo pre na Kosovu? Kažem, drago mi je što ste nas pozvali, pošto ja sam iz Đakovice i Ranko smo išli u školu zajedno, i mnogo mi je žao što u drugim delovima Srbije, pogotovo u Beogradu, ljudi nisu informisani ni malo, mogu slovo da kažem, ni malo o tom prostoru Kosova i Metohije, o tome šta se tamo dešavalo, kako to sve izgleda. Taj grad Đakovica je vrlo interesantan, jedan grad, možda je najlepšem delu Balkana, sa izvanrednom klimom i tako. Sve, mojoj ćerki govorio da sam odrastao u kraju gde gaziš u ječku do pojasa, a oko im planinama i dalje sneg. Nije mi verovao dok nije prošle godine prvi put bio, kad je tata bio, si upravo nisi ne slagio. Jedan stvarno zaista divan kraj. Srbi su uvek u tom gradu bili ovako u specifičnom teškom položaju. Još u tursko vreme bila je jedna mahala, srpska mahala, koja je imala kapiju sa obe strane, tako da je noću je bila zatvorena, a preko dana su ljudi mogli da izađu, i to muškarci, žene su mogli samo petkom, kad su ovi muslimanski praznici, da odu za cibro groblja i tako dalje. Tako da je ostao običaj kod nas, Đako će namešno da se jedna zadušnice ide petkom, već se ostalo od ranje. Tako, 5. novembra 1912. Đako je oslobođena. Na to je interesantna priča, da je moj pradeda od sreće išao kod gradi, šem lučio, pucao, pa ga uhapsila naša vojska, tako da je posle 5 vekova prvi dan slobode proveo u zatvoru. Da, živali ste kao u getu. Pa da, da. Kao Jevreji u getu. Prilike tako, i kad smo išli u školu, takođe bili imali smo i dosta neprijatnosti, dok su se mi tukli, gađali kamenjem, taj što ima, da nismo radili, da nismo napadani, ali su nekako, kažem, živo. Prva zastava albanska, koja je 68. istaknuta je u Đakovici, kad je ono, su bile demonstracije, kad se pripremale one ustavne promene za ustav 74. godine, kada je konačno praktično Kosovo dobilo, to se zaboravlja, da Kosovo u 74. godine imalo skoro isto ovo što ima i danas. I sve to tako bilo, zamotavano u oblandu bratstva jedinstva, nije sve ništa da se priča, da se čuje, i praktično, ja to svuda govorim i to se svuda neko zapostavlja, ta činjenica da je raspad Jugoslavije
počeo 11. marta 1981. godine demonstracijom u studentskom centru u Prištini. Dakle, to je bio jedan incident, jedan okidač, vrlo lepo, vrlo pametno dirigovan, koji je kasnije praktično pokrenuo svu tu lavinu koja se dešavala, pa su onda, ne znam, taj Zagreb stajao na jednoj na strani, ne znam, tih koji su demonstrirali, Šiptara, Beograd je bio tada ovako dosta čutljiv, sve do nekih kasnih 80-ih godina, kada je došlo do ustavnih promjena, kada je Beograd u nekom, nažalost, kratkom periodu bio zainteresovaniji za problem Kosova i Metohije, i kada je praktično nekih par godina dolazilo do nekakvih promjena. Međutim, kasnije, kada ulazimo već u 90. godine, počinje rat u različitim delovima Jugoslavije, ali sve to, sav taj, ta ratna atmosfera je počela da se pumpa, da kažemo, od 81. godine, od tih nemira koji su izbili na Kosovu 31. aprila, pa 11. marta, pa 26. marta, pa 1. aprila, pa 2. aprila, kada su bile žešće ove vojne operacije. I onda je Fadil Hodža, koji takođe vodi poreklo iz Đakovice, i treba da znamo da čitav taj separatistički pokret je pre svega bio vođen od strane političkih kadrova iz Đakovice. Tu su bili, ne znam, Bakrali, Fadil Hodža pre svega, pa Fantazlija, pa Žalin i Mani, sve su to ljudi deva. Koji su odatak, Veli Deva, bravo, i ove koji su praktično vodili sve to. I Priština jeste na papiru bila glavni grad pokrajine, kažemo, Kosova, međutim, osnovne te, glavne te pokretničke stvari, sve to što je bilo krupno, vodili su ti kadrovi iz Đakovice. Malo toga je poznato, recimo, da su i u toku 80. godina mnogi dolazili iz Amerike, iz, ne znam, Velike Britanije i tako, pod nekakvim plaštom nekakvih stručnjaka koji proučavaju etnologiju albanskog naroda, pa ne znam, ove koji su u stvari bili ta neka priprema, taj neki pripremni ešalon koji će kasnije doći. Ranko je malo prema pomenuo jednog generala koji se 3 godine spremao, znači on je unapred znao, tako da pada u vodu bilo koja teza koja se spočitava šta god ko misli o tom Slobodanu Miloševiću, da je on bio taj koji je pokrenuo sukobe na Kosovu. Ti sukobi na Kosovu su i tinjali i bili pripremani mnogo, mnogo ranije. Oni su samo tada u datom trenutku kada je pala odluka praktično u tim zapadnim centrima moći da se pokrene neka ozbiljnija akcija, onda su tu, dakle, bili praktično već pripremljene vojne formacije, diplomatske formacije, lobiranje, lobi je bio izuzetno već osnažio i u Evropi, i pre svega se misli na, ne znam, Belgiju, Nemačku pre svega, a naročito u Americi. Dakle, oni su imali direktnu, što bi rekao naš narod, mnogom su otvorili vrata Bele kuće, oni su imali praktično direktnu podršku i sve što je trebalo iz Bele kuće. Belgija zbog NATO pakta? Belgija je bila vrlo jaka njihova emigracija. Tu je bio centar nekih okupljanja, recimo, prikupljanja sredstava za koje kakve akcije, recimo. Pa onda jedna, mi mnogo, mnogo ovako kratko pamtimo, mi smo da je narod koji patio tog trećeg pamćenja, da su nas, pa i dan danas, čini mi se, da nas po Srbiji optužuju kako su mi to prodali, ne znam, Šiptarima ovo, međutim, istina je potpuno drugačija. Vi imate zakon koji dan danas nije ukinut, ja mislim, zakon o zabrani povratka ratnih koji su protjerani za vreme Drugog svetskog rata. Moja tetka je bila učiteljica, čije prvo nameštenje je bilo, recimo, u selu Junik, što je bilo dece srpske puno, bila je škola, a 99. je tu bio, u stvari, jedan od glavnih centara štabova UČK. Tako da, to je jedan, pa onda su imali sredstava iz nekakvih fondova koji su nama uvek bili tajanstveni. Odakle sad neko koga znate da jedva preživljava, sutradan dođe sa nekim brdom para i kupi, ne znam,
srpsku zemlju ili srpsku kuću za neke neverovatne. To počelo 80-ih i pre da kupuju. Počelo je, 80-ih je se intenziviralo, ali 70-ih godina je to bilo ovako. Pa do Rankovića najviše. Pa da, otprilike od Brionskog plenuma, pa onda promena amandmana na ustav, pa promena ustava i tako, kako se taj neki politički život odvio na centralnom nivou u Beogradu i Jugoslaviji, tako se intenzivirala ta akcija njihova praktično na čišćenju u Kosovo. Ne samo Đakovica, na toj podlivu, recimo, Đakovica ima jednu takvu istoriju. U Đakovici nikad Srbi nisu bili većina, na toj podlivu, gde je posle Drugog svjetskog rata većina bila Srba, a da već tamo 70-ih godina imate samo u selima po 4-5 kuća preostalih i 80. godina praktično je 90% tih sela u tom Lapskom kraju u podelu bilo etnički čisto. Tako da to se apsolutno radi o jednoj vrlo pametnoj, smišljenoj, dobro podržanoj akciji etničkog čišćenja koje je poduzemevalo sve. Lobiranja, ne znam, podmićivanja, grubu silu. Sašu bih pitao, sećaš se, Saša, kad su došli Bob Dole, Joseph Diogaard, kako Tom Antoš, kako da ne. Ja sam pozvao sa svog telefona kućnog sve Srbe u dva sata. Dva sata sam zvolio telefonima da se okupimo ispred Doma kulture gde su oni došli da lobiraju. Koje su dobile godine? Pa to je bilo 80 i možda, ne znam, šest. Treća, četvrta. Četvrta, tako. 84. će biti. Znači, pre slobe Milošević. Pre slobe Milošević. Joseph Diogaard, Tom Lantoš i Bob Dole, sećam se dobro. Znači, tri ključna kongresmena. I mi blokiramo taj dom. Nas izađe 100 Srba od 1000 pozvanih, jer su plašili svi za egzistenciju. Blokiramo ulaz u dom kulture i dođe policija, dođe ogroman broj policije, više nego nas što je bilo. I udalje nas, rasteraju nas, a mi odemo u dom JNA i tamo nas, iz doma armije nas isteraju, kaže, nije ovo Srbije, ovo je vojska Jugoslavije, SFRJ. I policija je bila, ako sećaš, združeni odred, to su bili Slovenci i Hrvati. Bilo je to, ujedinjene, iz Republika po neko od policije bio i tako dalje. I kažem, vodili smo veliku borbu svi zajedno, neko manje, neko više, neko je čekao ishode, neko se odmah upustio u borbu. Đakovica potiče od Đakona ili Đak. Na šiptarskom jeziku ništa ne znači. Kako je šiptar zove? Đakovo. Znači oni koriste srpski jezik. Pa kako, pa znate što sad po Kosovu imate, sad je recimo počela akcija promene toponima, praktično 99% toponima su srpski toponimi, mi smo malo prepomenuli Dragobilje, ne znam gde je centar bio, pa mi da li ima ja i ovih komandanta Lučeka, pa ne znam, čita taj Drenički kraj, svako selo ima srpsko ime, ne znam, Trstenik, pa sve su to srpski. Sam neki dan bio u Prištini, recimo selo koje zove Makičane, sad su ga preimenovali u Mak. Mada ni Mak, mislim da ne znači ništa. Ali važno da ne upućuje na srpske korene. Paradoks, ja sam uveđen u selu koje se zove Ratkova. I danas se zove Ratkova. Pored mog sela je selo Radov, čist srpski naziv. Pored tog sela je Hramovik. Hramovik, da. Pored tog sela je Geža. Geža može da samo iz Srbije, ne može biti iz Albanije. Znači, tu sam rođen u tom selu, 16 sela, Drenovac, Senovac, sve srpski toponimi. A jedine srpske kuće bile su moja porodica, Đinović i Matić u susednom selu. I nas su napali 12. maja 1998. godine teroristi jedine srpske kuće u 16 okolnih sela. I nažalost tu je poginulo, to je bila borba, onda je uskočila policija i vojska da pomogne. I tu je, nažalost, poginuo jedan divan dečko, Aleksandar Mitić iz Velike Hoče. Oni su evakuisali, policija i vojska evakuisali su moju porodicu i Matiće i onda su oni nastavili da žive u Orahovcu i nakon toga sledi ovo što sam prethodno pričao. Znači, nama su moji dedovi, moji stričevi, moji roditelji govorili,
kad ulaziš u kuću, nemoj da ulaziš okrenut leđima, nego se okreni pa pogledaj, pa onda uđi u kuću. To je koji bilo kako? Da budeš obazir. A kad smo ići kod to ponima, kaže, ja ne samo na Kosovu, ja sam u Albaniju prešao celu. Ja odem, recimo, kod Elbasa na grad. Elbasa da uđem u selo koje se zove Jagodina, naprijed. Nema pojma sa albanskim jezikom. Ili, ne znam, Novo selo, ili Novo. Reka Bojana, Mladi Bori, Stari Bori, Vraka. Da, da. Ali su to bivši Srbi, jel to ispade da opet kao i u Hrvatskoj, pa, da su bivši Srbi najgori... Mnogo sam o tome razmišljao. Mnogo sam o tome interesuje, tako, priroda da me interesuje, za razliku od ovih koje ne interesuje, što nije mi priroda. Ja nekako mislim da čitav taj projekat albanske nacije, albanske države, je jedan možda najbolje osvišeni projekat u istoriji čovečanstva. Dakle, vi od jednoga ničega pravite jednu naciju koja je vrlo raznorodna, vrlo čudna. Vi sad na Kosovo imate od onih, ne znam, entuzijastičkih evropejaca, amerikanofila, pa do onih najekstremnijih islamističkih elemena. Fisove, da ne govorimo to još kako su se vidio. Možete da objasnite za naše gledalce, šta su Fisove albanske? Pošto ja znam, ali dosta ljudi ne zna, to mi je nekad ne pojma. Koliko već, 12 Fisova, tako? 9. 9 Fisova. 9 Fisova, to su... 3 ne otkrivaju, a 9 za 9 znam. Da. To su kao, kako da vam kažem, neka plemenska organizacija koja ima potpuno sopstveno nekako, da kažemo, pod uslovečno zakonodavstvo, sopstveno sudstvo, običajno pravo, znači oni to sve sami mogu da rešavaju, svako selo ima tog starca, kako oni to zovu, pljakuju šatik, koji je taj koji miri, ako dođe do nečega i tako dalje, onda vrlo važno je što ovi naši ljudi ne znaju, nego čak su snimili film Besa, a nemaju pojma šta je to Besa. Srbi misle da je Besa nešto što ti Šiptar obeća i on se te reči drži. Međutim, nije to baš sasvim tako. Besa je trostrani ugovor. Dakle, imate davaoca Bese, imate primaoca Bese, imate garanta Bese. Taj garant Bese mora da bude jači od obojice, da ima više muških glava, da ima više pušaka, jer on kao garant, ako neko od ove dvojice pogazi tu reč, on ima obavezu da ih pobije. Dakle, to je jedna vrlo ozbiljna institucija i zbog toga je kod njih to vrlo ovako čudnovato i kod njih nema iskakanja kao što ima kod nas, jer je vrlo opasno. I tamo ne možete sada da nađete nekoga ko će da kaže, no dajte ljudi, sad ćemo mi da se vratimo da budemo deo Srbije, ne znam, da to ide, ne da ide glava, nego stradaju sada cela porodica. Recimo, još je jako. Fis Gaši koji su čuvali Dečane. Oni su reketirali Dečane, kao što se danas to moderno zove. I dođe onaj najveći član Fisa Gaši i kaže, ti, Igumane, daćeš mi 30 zlatnika, miran si 6 meseci ili godinu dana ili tako. Ja te držim pod kontrolom, nije može niko da priđe. I stvarno je tako bilo. Ali oni su, dečanci su morali da plaćaju to kao zaštitu, kao da danas platiš nekoga da ti štiti kuću. Znači, nije to bilo kao oni su iz dobre volje to radili. Nego dođe, kaže, košta toliko, za godinu dana, toliko zlatnika košta da ste vi mirni. To je bio taj Fis Gaši, mi to znamo, Saša i ja i Đakovčani. A koji su ti Fisovi, možete da ih nabrojite? Koje su ta tri koje se ne priča? Pa neko mafijačko tako? Pa imate, recimo, ne znam, imate Kermendije, imate Gašije, pa sad po nekoj niko... Da. Krasnići, kako se zove. Kući. Kut, da. Čak smo za te Kermende kažu da je to kao stara neko srednjovekovno srpsko pleme, odnosno albansko pleme, od koga, recimo, potiču i Karađorđević. Primjer, jedna od takvih teza, pa interesantno je to da Aleksandar Karađorđević imao vrlo bliske odnose sa nekima od njih, sa Ganibegom Crnoglavićem koji je bio, on je bio i kum. Pa, recimo, evo, šta znači na, ja sam otvoreno razgovarao sa njihovim intelektualcima, šta vama znači krasno? Krasno, nešto lepo. Šta vama znači? Ne znam. A što znači, kažem, beriša? To je onaj koji bere. Da. Šta znači albansko? A toplica? Da ne idemo dalje,
ovaj od Crnoglavići, oni koji posle kao krive zivu promenili i tako dalje. Znači, to je pre Turaka bilo srpsko stanovništvo. Oni su primili islam, ali nisu uspjeli da ga, kako da kažem, nisu uspjeli da se utope totalno. Nisu oni neka jaka islamistička država i verska. Pa, i upravo, upravo to što... Oni su nacionalna... Da, kod njih je nacionalno iznad verskog. U Albaniji imate i pravoslavce, imate i... Ja sam bio prošle godine, 1000. godišnjicu od upokojenja Svetog Jovana Vladimira u manastiru Svetog Jovana kod Elbasana. Imate pravoslavce koji su pravoslavci koji mi oni pripadaju valjda Grčkoj, Carigradskoj patrijarši, Vaseljenskoj patrijarši, ali ima i to su jaki. A upravo i plivaju na toj borbi između Vatikana, ima dosta katolika, pogotovo u Severnoj Albaniji, tamo prema Skadru, Primorju, i Islama. Dakle, Vatikan s jedne strane podržava katolike, budu što jači da ne bi ovi muslimani prevladali, a s druge strane muslimani imaju dosta pomoći iz arapskih zemalja. A ovaj naš prijatelj, šejk, je za svega njihov prijatelj. Ovaj, dva Grka su imali predjeve. Da, da, pa i Fatosnano je bio, recimo, Albanac pravoslavni. Ti pravoslavci, samo digresi, kako jeste razgovarali s njima, kako oni gledaju na sukob Srba i Albanaca? Ne smiju to da pričaju, bio sam i u Korči, bio sam ja u tim nekim pravoslavnim centrima, pa u principu oni su, oni nas ovako simpatišu, da kažemo, nisu oni nešto protiv, ali opet kažem, njima je to nacionalno, to što ih gura, što ih ujedinjuje, iznad verskog. Kažemo, kod njih isto imate dosta ovoga, dosta, na primjer, sujeve, ako ti pravoslavaca, to sam se baš ovako iznenadio kad sam bio u nekim njihovim crkvama, a opet s druge strane imate i ovako, neki sveštenik me je zaobio za Vaskrs, davno još je to bilo, u Valoniji, koji se zove Ilija Ćirko. Mislim, tipično albansko ime. Da, opet tipičan Albanac, što bi se rekao. Da, tako imao su dosta stvari. Neće naši istoričari da, se bave nemačkom historiografijom i neće da otvore ta teška pitanja i realna, istinita. Ne znam zašto... Evo Skenderbega, recimo. Da, dobro. Pitanje već, Skenderbega... To je već poznato. Je, nije poznato. Ne može da je poznato. Oni imaju... To je njihov nacionalni junak. I oni su to razvili do nivoa mitologije. To mi, a u stvari, krivica je na našim istoričarima što to nisu, što nešto očigledno nisu uspeli da afirmišu u nekoj naučnoj javnosti. Da, on je bio tipičan Srbin. Pa nešto je pio, nego čovjek je pisao ćirilicom. Bio je Srbin. Čovjek je pisao ćirilicom, govorio četiri jezika, govorio srpski, italijanski, turski. Ranko, priča si o događajima 98. Šta je bilo 99? Kako idu dalje? Znamo svi za Vokerovu nameštarku Raču. U svakom gradu je bilo po više desetina predstavnika OEPS-a, koji su mešetari gradovi imali za prevodioce samo šiptare. Nijedan nije imao prevodioca Srbina. Nijedan. A ko je to kriz? Zašto je država Srbija? Pa, znate šta? Imaš ti neko mišljenje? Ja imam mišljenje o tome da Milošević, kome ja nisam pripadao toj stranci i nisam bio njegov miljenik, ali mislim, sramota je da se o mrtvom čovjeku priča da je on kriv za bombardovanje. Da su oni hteli njega da svrgnu, oni bi uložili 10 miliona evra u opoziciju i da bi čekali 5. oktobar. I on bi bio svrgnut od strane Srba sam za demonstraciju u Beogradu, rušenje i gotovo. Tako se to radi u drugim zemljama. Međutim, oni su želeli da otmu Kosovo i Metohiju, i zato su nas bombardovali. Bombardovanje sam dočekao, 33 člana moje porodice bilo raspoređeno od Košara do Paštrika. I, Bogu hvala, samo sam ja izašao sa posledicama ratnog sindroma, svi su ostali živi. Svuda nas ima sad po Srbiji, Crnoj Gori i srpskim zemljama, gde još uvek može da se govori srpski. A 99. je, sećam se dobro, kad je pala ta prva bomba na aerodrom Slatina, to je bila jedna buhtinja koja se videla i u Đakovici, to je bio taj Tomahawk. To se treslo. Znači, pala u Prištini. Slatina je neki 10 km od Prištine, a ja sam bio blizu. Ja sam bio u centru grada tog. To je bilo oko 8 sati uveče.
To je bilo tako snažna eksplozija da se, da se pomerilo, ja mislim da se da nešto je pomerilo 10 cm levo da što se tresla zemlja, to je bilo strašno. Pa onda kasetne bombe, kad isto kad padnu, to je jedna jeza, te kako to se zapali nebo. Ceo rat sam proveo na različitim mestima, a najtužnija mi je slika u Batuši, to Sašo zna gde je Batuš. Kad su oni sa kasetnim bombama, negde oko 200 vojnika pobili, to je moja drama, najveća. Ima još kasetne drama. Bombe, ne znam, možda vaši gledalci ne znaju. Kasetne bombe su, one su zabranjene. Zašto zovu kasetne? Zato što veliki broj bombi je spakovan u neku kutiju koja se otvara na nekoj visini, blizu zemlje, i onda iz nje izlazi, ne znam, na stotine bombi koje su razarajuće. I onda one prave tepih, vi od njih nemate odbran. Mogućnost da se spasite. Možete skloniti. I ja sam gledao te vojnike bez noge, bez ruke, neke bez glave, oni koji su imali ruke i noge, za pomažu majko, pomozite mi, dajte mi vode. Jedna bolna, najbolnija priča možda u istoriji našeg ratova. Niko nije takvu silu upotrebio na jednu to sada. Mislim da je u Siriji mala igra u odnosu na ono što smo mi doživjeli na Kosovu i Metohiji i cela Srbija. Da ne pominjem Varvarin, Surdulicu, Kraljevo, Valjevo, Novi Sad, Beograd. Ali, evo, da se koncentrišem na rat. I moja, to je malo i sad i lična priča. Moja supruga je bila na održavanje trudnoće u bolnici gde je bila jedini srpski pacijent, pošto je morala da održava bebu. A ja sam bio angažovan, dobio sam poziv, otac mi nazove, odmah sam otišao na svoj položaj. Vrlo zanimljiva priča. 10. juna ja sretnem mog prijatelja, koji me onako prijatelj kućni, koji je bio šef kontraobaveštajne službe za Kosovo i Metohiju. Zove se Stevan Đurović, pukovnik u penziji. I mi se sretnemo u Gornjem Strelcu, Saša zna gde je to, i ja ga pitam: Đurkaš, šta da radim? Čoveče, žena mi se porađa, volim da se rodi u Đakovici. Kaže: Ranko, da ideš da se pakuješ, izdaja je u pitanju. Bio moj pokojni brat pored mene, kaže: si čuo, Ranko? Kaže: jesam. Rekao: Rajo, samo da se porodi tu, pa idemo. I presudnu ulogu je odigrao moj pokojni brat, koji je rekao: ja ću njih da vozim, ti ostani, ja ću uzeti i Jefimiju i Tinu i bebu u stomaku, ja ću ih voliti, a ti ostani. Onda sam ja shvatio svu složenost situacije i video kako UČK i OVK ulaze zajedno iz pravca Prizrena i sa granice. 10 minuta je bilo da sam im umakao. I kod Dečana naišao sam na prepreku na putu. Brzo sam reagovao, otišao sam sa leve strane gde je bio šoder i brzo se vratio, to je bila noć. I onda posle toga ja kažem ženi: znači, ovo nije slučajno. Ako se desi da nas neko zaustavi, ja moram da pobijem prvo sve vas, pa sebe. Da ne bih gledao kako vas muče. I čutali smo do Kraljeva i tu smo stigli, tu se porodila ćerka i čutali smo do Kraljeva, nismo reč progovorili. To je dugo trajalo, to je tada što kaže Ranko, sila jeste. Bila je u različitim ratovima, bilo je napada i glomode, a ovo, mi smo imali dve sirene, jednu na početku bombe 24. marta i poslednju tamo, znači nije bilo ono prestanak opasnosti, nego je to bilo non stop, je bilo gađa. Danju, noću, za Uskrs te godine su nas gađali, pa ja ne znam. Kad je moja ćerka skočila u dvorištu preko mlađe ćerke, preko starije ćerke, telom svojim, jer su bombardovali SUP. A Saša znam da sam ja živao blizu SUP-a. Bombardovali su SUP sa 5 aviona. I od snažne detonacije kamenje koje je od SUP-a. I supruga se bacila, videla da ide kamen, bacila se preko Jefimije i ona je bila u bolnici opet. Završila u bolnici zbog toga. Povreda leđa i noge. I opet dođuše za mene i ja dođu u bolnicu da ih posjetim, vidim živi su i zdravi, kaže: aj dobro, živi su i zdravi, sad ja moram opet da se vratim i tako. To je bio Uskrs. Uskrs. Kad su trebali da nas ostave, da proslavimo
najveći hrišćanski praznik, najveću radost Vaskrsenje Gospoda, da nas ostave na miru makar tog dana. Ne, upravo tog dana su divljali 36 puta Đakovicu, 36 puta. A šta je bilo toliko bitno u Đakovici, kada su morali toliko puta da je gađe? Oni su, gađali su oni i druge gradove, ali Đakovica je interesantno što je pogranični grad, tu su na 10 km od centra Đakovice su već bile jake formacije albanske vojske i UČK, i ovih raznoraznih pasa, rata, instruktora, vojnika iz različitih zapadnih zemalja koji su bili logistika. Tako da je vrlo, to je vrlo bitan da bi se uklinili, da bi mogli da uđu. I to je bio, vrlo je teško bilo braniti Đakovicu, to je Ravnica, to je... To je bilo, to je junaš... vazdušne linije do Albanije, da. Ranko, kažeš da si 10 minuta pobegao pre ulaska u Čehovu. To je bilo strašno. Da li je neko od Srba ostao? Ovo jeste. Najgore su prošli ti koji su ostali i najgore su prošli ti koji su bili... Ne... Pa znate kako, da više razloga. Prvo, mnogi su ostali misleći nismo nikom ništa zlo uradili, nema razloga da se neko da ima neki problem. Drugo, ostali su ljudi koji su bolesni. Treće, ostali su ljudi koji nisu verovali da se to ne mogu, da sve moguće da se desi. To su ljudi stari da čuvaju kuće. Lazarevići su, ja mislim, oni su, ne znam, su nađeni, ali oni su isto ovaj, stari ljudi. Da. Stari ljudi, baš stari ljudi. Bolesnik je bilo u krevetu. Milić Pandović je žena. Do moje kuće, do moje... Ali to je, Ranko, ćemo sad ispričati, vjerojatno ovo je to, kako su oni prošli. To je šteta, kažem, što naša, da li to nije interesantno, da li se kod nas, ne znam koji je cilj toga da se ne zna taj surova istina. A istina jeste surova, znači, kakva god da je, istina je bi trebalo nikoga da boli. Ali bi trebalo da se zna. I sad, ovo što pričamo, ni ja, ni Ranko ne optužujemo nikoga. Evo, čak i Natašu Kandić ne optužuje na tegu, ali možda ima lepo ste. Zločin se desio, a mi ne optužujemo nikoga. Ali pazite, kakvi su to zločini bili. U Đakovici je bio centar za egzekuciju u hotelu Paštriku, u centru grada. To su bile strašna zverstva. I to se zna ko je radio i šta je radio. Recimo, taj Pinćo, koga sam ja lično znao, taj koji je učestvovao u ubistvu Rada Gagovića i još mnogi tu koji su bili, pošto mi je Rada Gagović kum, raspitivao sam se za njegovu sudbinu. Njemu su sekli nos, uši, njemu se... I slikali su oni to? Ja sam da se izrazim ovde direktno šta su uradili. Pa malo možda uješ. Njemu su oni muški polni organ stavljali u usta. Silovali. Ne znam šta mi to je, jedan plemeni čovjek koji je bio bojem, koji se nikad s nikim u životu nije zamerio. Ni sa Srbima, ja ne pamtim da je Rade Gagović nekoga uvredio, ni sa Šiptarima. I rekao je, ja nikome nisam ništa krivio, ja ću da ostane kući. Eto kako je sudbinu doživio jedan čovjek koji je bio, hajde su rekli, ufatit ćemo Ranka Đinovića, pa oni Sašu Đinovića, pa oni Sašu Đikićeva, pa su oni Srbovali. Ne, Rada Gagovića, koji je najnevinije biće tu u Đakovici bilo, toliko su ga unizili, ponizili, toliko su ga mučili da meni je muka, ja imam te scene, pričao sam, ja sam se bavio, bavio sam se kidnapovanim Srbima, dok se nisam istrpeo, jer to najteža borba je borba za otete, da odeš u Bolujak i da vidiš onu klanicu, vidiš tamo, pili su rakiju, kese, vidiš tamo u Bolujaku, vidiš noževe, vidiš satare, vidiš tu gde su skontrali recimo Kostići u Bolujaku, to je na putu Đakovica Priština neki 30 km. To je klini, možda i manje. No, 25 km i tako da. To je Bolujačke, te čuvene pećine gde smo mi išli da se kupamo u oni. I tako kažem da... Dakle, ta mrža? Pa ja mislim da oni, ja sam nešto pričao pre neki dan sa jednom prijateljicom, mi sad imamo genetsko gostoprimstvo, genetsko, većina Srba, neki su se promenili. Genetsko gostoprimstvo, gostoljubivost, dobrotu,
i milosrđe imamo to od naših predaka u Sarajevu. A oni su bili jedna divlja horda koja je došla sa šerpama iz Albanije i kravama i bili recimo sluge, ja znam dobro, u mojoj kući, u našoj kući Đinovića, koja je jedna od brojnijih, Saša zna to, u Metohiji bila, bio je sluga Bećir Gilja, Šiptar. I moj deda bi mu dao ponekad džak brašna, nešto za hranu, imao je petoro dece. I on se učio od mog dede kako se upravlja kućom. Znači, oni su učili od naših stari kako se upravlja kućom, jer su oni bili plemena, nekontrolisana, nepojamno za nas. I raznorodna. Da, i nepojamno za nas. Jer Turci su dovodili, da kažemo, Turci su dovodili njih i sa Kavkaza, i iz Male Azije, i iz Sirije, i različiti. Znači, čitav deo tamo kod Vučitrna gde su Čerkezi, recimo. Porekom su Čerkezi, čak se i prezivaju dobar deo njih Čerkezi. Jedan veliki broj te familije Čerkezi je bio najveći, najviše dalo u UČK. Da. Ta porodica Čerkezi, recimo, to je. A Čerkez znamo, dakle, i... Da, ima razno razno. Znači... To kaže da je to vrlo uspešan projekat, ne znam, praviti jednu naciju... Mrne, to je stvar bića, ljudskog bića, mi nemamo to, Srbi, ja ne mogu da objasnim poreklo te mržne, jer nemam je, da bi imao... Nije to racionalno, možda, to jednostavno... Jeste vi Srbin, ima nešto učinio, ajde, gde je osveta... Ma ne, jeste, jesmo se tukli kao mladići, što je, šta je to? Tukli smo se, ako mi je on opšte srpsku majku, ja se potučem sa njim, on sa mnom, sa Sašom, sa ovim, sa onim, bilo je toga. I to su ti incidenti, jer oni imaju kompleks od Srba, kao što imaju i Hrvati. Sve je to nastalo na kompleksu, na mržnji na kompleksu. Jer ja kažem, ajte vi, kažete meni jednog vašeg naučnika, heroja, umetnika, ili jednu vašu bitku. Ili pisani dokument. Ili jednu vašu bitku. Negde da ste vodili, vi kao Albanci, vodili smo bitku na Marici kao Srbi, ili Kosovski boj, ili prvi srpski ustanak. Dajte mi nešto do toga. I jedan podatak, kažem, evo vam celo Kosovo i Metohiju. Nema je. To da su Iliri, kažem, dajte mi jedan trag. Nemamo, kažem, mi to samo tako pričamo. Da li ta priča je, na Kosovo lansirao Ali Hadri, koji je napisao taj najopšti naučni rad, udžbenik Štali, koji je odmah otišao u Bečku biblioteku, iz Bečke biblioteke distribuiran po svim bibliotekama u svetu, i ta teza o ilirskom poreklu Albanca je prihvaćena, opšte prihvaćena teza. I sad to, ne znam čime se bavi naši istoričari, zaista, da li imaju nekakve veze po tim nekim istorijskim institutima u Evropi i u svetu, ali, kažem, te neke proste stvari da nije mogla naša historiografija da afirmiše. Neke istine, znači, kao što je o Skenderbegu, kao što je, to je stvarno... A to što ste pitali kako smo mi na to reagovali kao država, vrlo nespremno. Ranko je pominjao to, recimo, taj slučaj kada je Vokerova misija došla, kada su Srbi to tu Vokerovu misiju dočekali potpuno nespremno. Ja se sećam prvog jutra, da je ispred grade OEPS-a u Prištini, tada je to bila Ljubljanska banka, posto ga su uceli OEPS, tu su bili redovi Šiptara koji su hteli da rade za, a naši to nisu hteli da rade, jer su se smatralo da je neko iza njih kako to radi. Umesto da je naša država organizovala upravo jednu ekipu ljudi, a i da naše ljudi budu tu, da imate uvida u to šta se dešava, i zato smo došli u situaciju da je Voker mogao da ide gde. Oni bi to uradili, pa bi uradili na neki način. Ja sam o tome pisao još, ja bavim se analizom već 20 i nešto godine, ja sam u Dugi o tome pisao još 98. godine, nakon Vokerove, to je očigledno bilo da će doći do nekog incidenta. Ja tad nisam znao da će biti Račak. Ja sam predvideo neki napad na, incendijari napad na konvoj Ujedinjenih nacija, recimo humanitarni konvoj, pa da se to nešto desilo, se Račak. Ali vrlo je bilo jasno zašto je Voker tu i zašto su svi u ostalom tu. To je 2000 posmatrača, to su nisu posmatrači. To su ljudi završili vojne akademije, što bi se reklo obaveštajci. Što bi rekli srpski jezik. Jedan običan čovek. Nije to bilo kuvara iz vojske. To bi bili ljudi koji su znali što su došli tu. Ovo vezano za Ilire je vrlo interesantno. Ja sam tu
ovaj, volio da raspravljam sa njima, da im otvaram oči, volio sam onako, ali uvijek na srpskom, ja nisam govorio šiperski nikad, i oni su uvažavali to, oni znaju da to poštuju. A ja jesam, pa su i to uvažavali. I pa su i to uvažavali. Ja kažem, dobro, jeste vi Iliri, koliko vas ima? Kaže, 2 miliona, kažem, dobro, ajde, prihvatamo 2 miliona. Ako ste Iliri, vas bi bilo negde 80 miliona, jer nijednu bitku nemate. Znači, prirodnim naraštajem vas bi bilo 80 miliona. A vas tek sad posle rata ima oko 4-5 miliona, posle drugog svjetskog rata. Pre toga vas je bilo 500-600 hiljada, koliko je bilo? Pa, tako negde, bilo nešto više Srba. Bilo recimo pre drugog svjetskog rata. Ne, o ukupnom govore se. Da, ukupno je bilo 4-5 miliona. Pa tako nešto. A mi tu tezu, mi smo opet sami krivi. Vi se sećate da mi baratamo ciframa da je na Kosovu živelo 200 hiljada Srba. Zajedno sa Crnogorcima, sa svima, koliko se to deklariso. I onda se desi 99. godina, 250 hiljada napusti Kosovo i Metohija, a ostane još 120 hiljada. Znači da su ti popisi šteli. A opet se vraćam na tu 81. godinu, kad je taj famozni popis vršen, kada je ta cifra otišla u javnost, o ne znam milioni koliko njih, taj popis se upravo vršio u to vreme kad su bile te demonstracije, kad su bile borbe, kad praktično popisivači nisu ni išli po kućama, nego se to otvrlje i onda je izašao taj podatak i tim platno. Ja sam skoro bio sa Azemom Vlasijem u jednoj emisiji na Kosovu, u jednoj televiziji i on čovek, pa vas, kaže, nikad nije bilo više od 150.000, pa rekao, kako sad 250.000 ni ovde? Pa kaže, što ste vi izmislili? Pa nismo mi izmislili, u NHCR je pravio popis, Crveni krst je pravio popis. I dalje oni to vrte tu cifru. I opet to ima nekih 2 miliona, opet ima nekih 2 miliona, kao da vam kažem, kad god se vrši popis, sad su oni sami vršili popis, govorili su za Prištinu da ima oko između 800.000 i milion stanovnika, i spoj po popisu da ima 280.000, što je realno za grad te veličine. Nije Priština, nije Beograd, znači veća je više nego što je bila pre rata, tu se surilo sa svih strana, sada da gde god ko živi, ako živi u Tetovu, ako živi u Preševu, ako on mora da ima stan ili kuću u Prištini, to je kao stan, kao prestiž neki. Kako je situacija na Kosovu među Albancima? Pitam zato što mi malo pa dobijemo neku vest, to objavimo da masovno beže oni mladi ljudi. Pa znate šta, opet treba to analizirati. Znači, ništa ne treba uzimati zdravo za gotovo. Pre dve godine sećate se da je bio jedan masovni, da kažemo, egzodus. Baratalo se cifrovo od 100 do 250 hiljada, 230 hiljada ljudi da je pobeglo u zapadnu Evropu. Bez papira, sa najlon kesama, ovo. Šta se desilo nakon godinu dana? Dobili smo talas Sirijaca i Afganistanaca. Jednostavno, to je nešto vrlo čudnovato. Ja ne kažem da ti ljudi žive u nekakvom blagostanju, ali baš da se to tako incidencija da se to odigrava. Znači, jednostavno su ovdje jedna probna ekipa koja je prošla na taj način nekakve puteve kroz Mađarsku, kroz ne znam šta, i otišli u Nemačku, u Švajcarsku, gde su otišli. Ja se iskreno plašim za decu našu po Beogradu, po mestima. I to s razlogom. Migrant, sa velikim razlogom, pošto poznavajući mentalni sklop tih ljudi, oni ženu, kao i Šiptar, računaju kao roba, kao sopstveno vlasništvo. Oni ne uvažavaju ženu i majku kao mi. Nego kao, ona je moja, ja je kupim za pare, ona je moja, ja mogu da radim sa njom. I čik ne traži bundu, ako sme. Tako mentalno sklopu pripada i ovi što šetaju po Beogradu. Da, da. I oni smatruju, ako je devojka izašla u haljini, u suknji, da je ona njegova. To će se dešavati. Oni su možda sad još uvek primireni dok još malo, mada krenula je sa nekakvim incidentima, ali ja se bojim da će to da bude malo masovnije. Ja sam rekao svoje deci, znači, izlazak samo na banju. Ništa susreti sa migrantima. Ako ih vidite na drugu stranu odmah. Mada to sad je neko, da kažemo, blasfemično, kad to kažete, kao ispadate vi da mrzite nekoga. Ne, mi smo ih ksenofobičan narod, mi smo ih primili, ali ja govorim o mentalnom sklopu njihovom, ne o našem. Da. Mi smo primili Slovence posle rata, mi smo primili, samo u Beogradu, u užem delu Beograda žive 18 nacija. Koliko ga dira tu? Niko. Ajme, ne Srba. Pitam se za ovo, da li postoji mogućnost da Albanci, tako reći, napustili na Kosovo, zašto vas pitam, ja sam to rekao iz
ranjeni. Tamo su mi pričaju Vranjanci da Preševska dolina zadnjih 10-15 godina, što oni kaže, ako se postraje ovako, neće trebati niko da ih tera, bit će pusta Albanac, što na Kosovo, što na Zapad, dosta je mladi potišta. Kako je situacija pitanja? Ne, ima to, tih migracija ima. Uvijek, sad je recimo kod njih izražen problem viška devojaka, praktično momci su dosta njih otišli i došlo je do njega disbalansa, praktično vi kad idete sad kroz Prištinu, ćete videti ovako vrlo malo muškaraca, mladih, mnogo ima devojaka i kod njih je zaista problem i udaje i šta ja znam sad, zbog toga nema tih ljudi. Oni kažu sreća što nisu još odobili onaj beli Schengen, kad budu odobili beli Schengen, onda će zaista dosta ljudi da ode. Što opet ne znači ništa za nas, mi smo ovdje protarani pa smo protarani, mi vidimo kako živimo. Ali oni imaju neku svoju računicu, evo kažem sad, ovih dana su, za 11. jun, raspisani izbori, dole vanredni parlamentarni, i tu su, boga mi, neke koalicije među njima koje su, bi trebalo da nas zabrinu. Znači, partneri imaju sa Ramošem, oni mogu da osvoje dosta. Mogu Drenici, mogu Metohiji, mogu da osvoje dosta glasova i mogu da formiraju vladu. U tom slučaju imate jednoga predsednika države, tako zvane, tako Hašima Tačija i predsednika vlade koji možda bude i Ramoš Predsednik. Kako oni glasuju? Glasuju plemenski ili i kod njih je polako počelo? Ima svega. Ima i plemenski, ima i interes. Recimo, ako je Drenica u pitanju, tu se glasa za Tači, Demokratska partija Kosova njegova, to on dobije, a ako se glasa, ako je dole, ne znam, Dečani, Peć, ne znam, Tudeovi, oni će više da Ramuša, mlađa populacija referira ove samopredeljenje, pošto su oni kao neka elitistička... Nisu oni opasni uopšte. Mislim, ništa nisu opasnije od ovih drugih. Nego, da li, oni su makar iskreni, kažu, velika, ali nije ništa drugo. Oni su. Koliko su oni jači? Pa, znate kako, prvo, to samopredeljenje okuplja mlađe intelektualne slojeve, što, i to po celom Kosovu, dakle nisu regionalni, ne možete kažeti da ih ima u Prizrenu, nego ih svuda ima. Imaju jedan dobar imidž, drže se zakona, što bi se rekao, kao pijan plota, dakle ništa neće da rade i to ih ovako među običnim narodom izdiže, jer bez obzira što oni pričali, oni su ljudi koji šta god vide da nije po zakonu, odmah to se alarmira, to se drže demonstracije, to se građa jajima, bace se suzavci, svašta se radi, tako da su na taj način oni dobili dosta i sad vidjet ćemo šta će da bude. Može ovako da se desi da opet Srbi moraju da budu taj jezičak na vagi kad budu oni formirali vladu. Sad, ko će to od Srba da pravi koaliciju sa Ramušom, vidjet ćemo. Koliko je pametno, pitamo bojicu da Srbi budu ti koji određuju ko će biti premijer Šiptarske. Pa nije pametno uopšte. Da li treba uopšte da ulaze u... Pa nije pametno uopšte, ali to treba da kažu unapred. Znate, ne možete, Srbi uđu u taj politički život i onda počnu da igraju se kao nekakve... igre gde misle da će da izađu kao pobedu. Pa možda ćemo da glasamo za vojsku Kosova, a možda i neće. Čim ti sa Albancima počneš na taj način da igraš, gubiš. Oni su mnogo okretnije, mnogo sposobni za tako nešto. Vojska Kosova ne može se formirati bez glasova Srba, to je jasno. Sad Srbi idu pet kolone. Da, sad Srbi... Je Letači dobio svoje Srbe? Evo, pitanje koje su mi ljudi. Da li je dobio, da li je kupio, ne znam, uglavnom izglasali su ga. Ali ima tu ljudi koji kažu, na primer, pa šta da radimo, pa to je više stila, pa ipak ćemo za naše ljude da izborimo da budu ne znam koliko procenata oficira u toj vojsci, ne znam, znate, to je vrlo opasno, ali opet, da, to je praktično, vi dobijete jednu ozbiljnu oruženu silu, možemo mi da pričamo i ovako i onako, ali pazite, Velika Albanija je jedna ozbiljna država na Balkanu. Ona funkcionalno postoji, ona ne postoji, da kažemo, pravno, institucionalno, ne postoji na papiru, ali faktički, gde god se nađete od Ulcinja, ne znam, Tuzi, do tamo
Ohrida i ne znam Kosova i tako dalje. Nema granice, nema tu autoputevi se grade. Tačno da povedu sve delove te velike Albanije. Kosova u Albaniji bez pasoša. Bez pasoša vi prođete ovu, ima dve kućice, to je kao neki. Čak i kao Srbija možete da prođete. Kako ne. Nikakav problem nije. Ličnu kartu možete da imate, morate imati neki dokument. Neka policija, pa legitimista. Ima nje. I kaže, ovaj vam samo kaže prođi, onaj tamo Albanac pogleda ono i onda vam vrati, idete. Znači veće zadržavanje na ovim ovom, kako oni kažu, graničnom prelazu, administrativni prelaz. Veće granice između Srbije i ostalog dela. Znači veće. Kosovo i Metohije između Albanije i Kosovo i Metohije. Da, nemate i drugo autoputevi su napravljeni, recimo sad od Prištine, vi dođete u Tiranu za nekih 2 sata i nešto, Je li istina što sam čuo od jednog Srbina sa Kosova da su autoput pravili tako što su stavljali ove srpske, Srbe koji su ubijali, stavljali su ispod autoput i prelazili? E, to ne znam, to ja ne znam. Ne, su oni ubili sve Srbe, mislim da ta priča... Ne, ali da bi sakrili njihove... Ne, oni su njih u jamama, u vodama, u bunarima, u regama. U ostalom autoput su rade Turci i... Da, Turci i Amerikanci. Znači, ubijene Srbe su oni zatirali od krematorijumima, u Klečki, u Donjem Ratišu, u Mališevu, u Bolujaku, na stotine logora i gubilišta srpskih. Ali oni su to na vreme, meni je samo žao jedna stvar, što nismo iskoristili, da tako kažem, realnu stvar, ne neko političko poentiranje. Ovde je u Beogradu bilo 4000 Albanaca zatvoreno, mislim, u Srbiji. UČK, terorista, ubica... Bilo je i za verbalne delikte. I za verbalne delikte. Ali bilo je. Bilo je. Međutim, znači, ozbiljna država je trebala da izvrši razmenu dok su bili živi naši tamo. Mi smo imali podatke, dostavljali smo podatke redovno institucijama, o pokretnim logorima, o statičkim logorima na Kosovu i Metohiji, Lapušnik, tamo, ovamo, sve nacrtano na mapu. Postoje logori, još su živi. Oni su onda završili u žutoj kući. Jer oni su bili pametni, oni su čuvali njih za razmenu, kad više nisu imali šta da menjaju. Kad su ovi došli... Znači, Koštunici je ekipa posle 5. oktobra ubila je Srbe kad je predala šiptare... Pa, to je potpuno neobjašnjivo. Ja razumem da si pustio Kljonu Brovinu, recimo, ovi koji su... Bili, ne znam, oni su bili politički, da kažeš ono, pa se to može da se pokrije. Ako ti imaš braću Mazreku koji javno priznaju šta su radili, pa ako imaš, ne znam, mnogo njih, koji su bili osuđeni na 15 godina, da ti je to... Mislim da je tu najveći poraz politike Koštunice. Verovatno je prevaren, on je onako naučni radnik, nije on... Pa ne možete prevariti tako za tako bitnu stvar. Presinice države... Imaš službe, imaš bezbednost, imaš... I tako da je vrlo verovatno da je bilo živi, logično je, ali da više nimao šta se menja i to je to. To je bilo ono... Posle toga oslobođenja. A posle, to je jako bitno da se zna. Znači, žuta kuća tebi, Ranko, nije nastala za 99. Ne, žuta kuća je nastala posle puštanja Albanaca iz zatvora i trgovina sa organima, ne mogu ja da spominjem imena, da se ne povrede roditelji, ali ja sam se duboko bavio tom temom, striktno. Ja sam imao kontakte i sa Albancima, koji su protiv UČK-a, jer kažu, vi ste bili gospoda dok ste bili ovde, oni mogu da se živi od njih i tako. I oni su slali podatke, mi smo bili u Kralja Milutina, imali kancelariju, ja sam rekao, javno sam se obratio javnosti, napiši i ostavi. Da niko ne zna ko je. Znači, da zaštitimo onoga ko je doneo podatak, a da taj podatak bude upotrebljiv u tužilaštvu. I tu smo došli do strašnih podataka, šta se radilo sa nekim u Prizrenu, sa nekim. Prve komšije su ih ubijali. Evo, pomenuo sam tu porodicu Šutaković, koji su živjeli pored mog oca i moje majke, 3 sina, muž i žena. Mučenik, svi kažu da je urlikala zgrada od njihovih muka, vezali ih za radijatore, kidali im delove tela, da to gledaju roditelji prvo, djecu, pa mislim, to je jedan, to Srbin, ja ne znam,
to Srbi u svom, svojoj istoriji, ja sam pratio ratove, neka što sam pesme, ne volim i istoriju, pratio ratove, ne znam, ne sećam se da mi je neko ispričao da su Srbi masakrirali nekoga, ako se neko seti, da je neki, to je... To, to je sistematski, nije ovo da je se desio slučaj, ne, slučaj pa kažeš da ovo desio, da. Nego to... Znači, to su nešto manje bilo u Gnjilanskom kraju tih zločina. Tamo je i dosta je Srba tamo ostalo, tako da su se dobro organizovali, a inače po drugim mestima. Jedna bomba pala u Gnjilane i poginulo 3 Albanci i 1 Srbin, jedna bomba samo. I oni su zadržali mir tamo u Kosovskom pomoravlju. Nisu se mnogo, nije bilo mnogo zločina. Ali Metohija, Srbica, Priština, kako niste mogli, pa je ubijen onaj bugarski diplomat što misli da je Srbin. Čovjek pita koliko je sati na Korzovu, na Korzovu u Prištini, u centru grada. Znači javno izvadi pištolj na Korzovu i on kaže koliko je sati batko na bugarskom. On pištolj on misli da je Srbin i ubijen. Diplomat je bio bugarski. Kad je to bilo? Od 2000. godine. Tako, tako 2000. Šta je bilo spojan porodicom, Ranko, kad ste došli kroz Srbije? Ispričao si, baš bilo potresno kako si otišao iz Đakova. Kako ste, pitam te kao primjer, kako su Srbi sa Kosmeta odbegli ovdje prošli? Jel postoji ta neka fama da ste došli sa ogromnim parama? Da ste, pa, znate, da... ima jedan ima tu jedan deo istine, jedan deo, procenat istine. A to se zove procenat od nekih 5 do 7% tih koji su prodali zemlje, imanja i zabogatili se i sad ovdje po Beogradu voze po troje kola i tako dalje, imaju 5 stanova. A, i obavezno nose tablice Priština, Priznajeno. Priština, ono. A 97% je sudbina Saše, mene, Marka, Janka. Ja sam vidio samo ikone, slike i familiju. Sve mi je ostalo u Đakovu. I meni žena bila u drugom stanju, isto smo tako pobrali. Pa, njih dve su rođene, imaju isto ime. Anastasija jedna i druga, ove rođene su posle rata, ona malo nešto ranije. Tako da, to je bilo jezivo, mislim, ja čak da vam kažem, iskreno ne volim da se sećam tih dana. To je čitav raspad, vidim da te deva je porodica, deva mi je otac, majka, gde, ko to. Meni je žao Beograda što je propao u nekom ljudskom moralnom smislu, veoma mi je žao. Beograd je nekad bio oličenje slobode, slobodarskog načina ponašanja, dobro, kako bi rekao, gostoprinstva, oni stari Beograđani, ono gospoda i ono sve. Sada nas niko nije posetio da pita kako živite. Imam nekoliko prijatelja koje sam zadržao sa Kosova i Metohije i 3 koje sam stekao za 18 godina u Beogradu. I ta ravnodušnost prema bolu, nesreći tvog sunarodnika. Ja, kako ja posmatram srpski narod, uvijek sam to govorio, kao umnoženu porodicu, ništa drugo. Srpski narod je umnožena porodica. I tu ravnodušnost, to izbjegavanje, to čak nekad i vulgarno nazivanje, došli su Šipcari, puni para i tako dalje. To vas pogađa, ne samo da... Kako da ne pogađa? Prošao si svašta i sad ti odiš ovdje... Ja, mi smo promijenili 7 stanova. Hvala Bogu, moja supruga u Poštu dobila 2006. godine kredit na 40 godina, znači i moja deca će ga plaćati. Pa smo kupili neki stan, a do sada smo stanovali po šupama, po nekim budžacima za 250 evra, dođe gazdarica nemilosrdna, hoće pare i tako dalje. I ja sam zaista bio strog prema tome, rekao sam gazdarice, vi ste vlasnik stana, vlasnik života ovde su moja porodica. Imate da se najavite, da vam dam pare i nema nikakve ulaska u stan. Ja živim ovdje sa svojom porodicom. A to? Ja ne može to tako, ja ću da vidim da je nešto. Kad se selimo, ako je nešto neokrećeno, mi ćemo da okrećemo, ako je oštećeno, popravit ćemo. Ne želim da se pojavite u našem životu sa tom dominantnom pričom kako smo mi izbjeglice, kako smo mi ovakvi, kako smo mi onakvi. Molim vas, idite vojde. A ovo je priča, desetine hiljada ljudi mogu isto ovo da mi slučaju, i ja, i svi drugi. A to što kaže Ranko oko Beograda, ja samo bojim jedne stvari, da kad si ravnodušan tako na tuđu nesreću, vrlo lako može i tebi da se
da se desi. Ja mislim samo Beograd kao grad, mislim Beograd kao jedan, da kažemo, figurativno rečeno, to se odnosi i na, ne znam, Kraljevo. Kraljevo je sad doživjelo da je grad maltene pust, ljudi nemaju posla, crna rupa u Srbiji praktično, a sećam se da su bili otprilike najekstremniji prema tome, evo ih Šiptari idu, oni su nisu najviše nas ovako i... Da, to izdavali. Pogađa, to kad kaže evo ih Šiptari... A ispred nosa im je Novi Pazar koji jednog dana će takođe da bude aktualiziran, samo da se završe neke druge stvari. I sad, posle svega, jo, Ranko, da li misliš da ali postoji mogućnost nekog istorijskog dogovora sa Albancima da bi u 21. veku makar Srbija graničila sa Srbijom? Dejan, voleo bih da si upravo, ali od toga nema ništa. Znate zašto? Da li je moguće? A kako onda da... Bilo bi moguće. Bilo bi moguće da Srbi imaju jasnu nacionalnu svest i da imaju ozbiljan državotvorni program. E onda ti imaš to, ja imam ovo, ja imam da se dogovorim. Dokle god Srbi tumaraju, ne znaju šta će, ne znaju šta su, ne znaju kako su, ne znaju kojim pismom pišu, Bože me oprosti, vi sa Albancima nemate šanse. To je jedna vrlo ozbiljna organizacija, vrlo ozbiljan lobi, vrlo ozbiljna podrška, vrlo homogena celina, znaju šta hoće, vrlo jaka dijaspora, vrlo dobar geografski položaj na Mediteranu, tako da mi, ako se vrlo brzo ne budemo uzeli u pamet, bojim se da se neće završiti samo na našim sudbinama. Mora da se napravi ozbiljan državotvorni plan za Kosovo i Metohiju, ozbiljan, koji da će da prođe skupštinsku proceduru. I da ga rade ljudi koji znaju. Da ga rade ljudi stručnjaci, ne da objavljuju povremeno neke deklaracije i tako dalje. Ozbiljan, i da niko nema pravo da potpiše kapitulaciju dela teritorije Srbije, koja je pod kontrolom sad još uvek Ujedinjenih nacija i Evropske unije. Ono što je bilo kod mene izazvalo najveći bes i gnev, i gde sam, Saša to zna, učestvovao u rušenju Tadića, kad je prebacio problem Kosova i Metohije sa Ujedinjenih nacija na evropski nivo. Da. Mi smo onda izašli tu septembra, demonstracije, ja sam preko mojeg prijatelja slikara, ja to ne krijem nigde, stavio belu kapu i napisao ikon Boris Tadić, bilo nas je nekoliko hiljada. Tada sam osetio u suštini strah za prostor Kosova i Metohije, prvi put. Tada, kad je bilo u Ujedinjenim nacijama, rekao sam, neka, borba će biti, ali sad Evropska unija kao jedna nestabilna organizacija koju će za godinu dve napustiti možda još neka država ili još nešto, tako da nema tu pravno-političku ozbiljnost kako imaju Ujedinjene nacije. Pa da, UN policisti imali recimo i ruske policajce, imali ste i razno razne, bili ste na kraju krajeva, to je meni tada bilo nelogično šta je Boris Tadić uradio, da vi ingerencije neke iz organizacije čiji ste član, predajete nekoj organizaciji čiji niste član, niti ćete biti, niti ona ima kapaciteta za tako nešto. To je bio jedan strašno loš potpuno. Mene su izabrali prostor postač Ološki, Danilo Lazović, Predrag Dragić, Kijuk, pokojni, ko je bio još neko je bio, za predsednik inicijativnog odbora da rušimo tu Tadićevu odluku. I uspeli se, i on je posle pao na izbori, posle toga. Ali je Ulex ostao. A je Ulex ostao. Kada se napravi šta je to? On je prebacio direktno, znači to je, to što je on uradio je više opasno nego ono što uradio Milošević u Kumanovu. Jer je to bilo na nivou Ujedinjenih nacija. Da, imao si rezoluciju 2044. A ja sam redovno bio poslanik, kandidat grupe građana protiv Miloševića u Đakovici, GG. Znači nisam uopšte bio za Miloševića. Čovek nije kriv ništa. Oni su mogli da ulože, kažem, 10 miliona evra da ga sluša ovde u Beogradu i u Srbiji na izborima. A ne da nam pošalju toliko uranijuma, da nas pobiju toliko 75.000 ljudi, tolika infrastruktura, tolika čuda, toliki ljudi oboljevaju od akutne leukemije, od kancera, od mnogi vojnici koji su tamo bili, to ne priča se o tome, oboljeli su od kancera, mnogi iz elitnih jedinica, kao što su 72. 63. isto su od kancera otišli. Evo i njemu i njegov brat i moj brat takođe su otišli od iste posledice. A neki lika,
profesori, doktori ovdje izjavljuju rak nije povećan. Znam, slušao sam ja neke neću da ih imenujem, nisu prisutni. Kažu da taj osiromašen uranijum je, ajde, nisam slučan za to oblast, ali kao iz njega se izlače neke alfa emiteri, a oni su u stvari kancerogeni, ovo drugo nije ništa, ništa strašno, osim ako se udahne prašina. Pa kako to, ako se udahne prašina, jeste strašno, a ako se udahne nije strašno, a šta ćemo sa drugim stvarima, koliko je hemijskih kompleksa bombardovano, koliko je pirolena isteklo u raznih kiselina, u razne reke, Savu, Dunav i tako dalje. Znači, to je neodgovornost, to je neodgovornost. U redu, ja se slažem, neka ministarstvo nauke finansira jedan projekat, neka se skupi relevantni instituti, neka se izvrši jedna ozbiljna naučna ekspertiza i neka kažu da, stvarno, neka tu budu uključeni lekari, neka budu uključeni, ne znam, fizičari, poljoprivrednici, već ko, se vidi da je to ušlo u lanac ishrane ili nije, da se vidi tačno statistika, pa matematika je surova nauka, ako vi na hiljadu stanovnika imate toliko obolelih, tri puta više obolelih od kancera nego u drugim zemljama, pa čekaj, nešto mora da je uzrokovano. Po meni, ti tvorci državotvornog programa Srbije trebali bi da budu uopšte nepoznati javnost. To je dobra ideja. Uopšte da nepoznati javnost. Uticali raznim krugom. Da. To je odlično. Ne? Znači, uopšte nepoznati javnosti, bez javnog medijskog nastupa, imamo mnogo mudrih ljudi, što svi znamo u Srbiji, da oni naprave državotvore, a sa tim pravom imaju pravo da izađu oni koji predstavljaju državu. Ali ovi koji to stvaraju, potpuno da budu van. Znate, ti naučiš u tako priču, oni su stvari pozivaju na to kao što ima tu pravo, onu presumpciju nevinosti. Znači, na vama je da dokažete da je to štetno, a on ne mora dokazuje ništa. On samo mora da kaže nije štetno i on je na mir. Da, jer vidite sami, na televiziji se okreću jedni te isti ljudi. Nema novih ljudi. I samo pričaju jedni te isti analitičari, jedni te isti političari, jedni te isti stratezi, vojni, jedni te isti... Bože mi, ja neću da otvaram priču, nisu ljudi prisutni ovde, ali ja o tim vojnim stratezima današnjim i koji su dosta u ozbiljnim funkcijama znam dosta toga. Pazite, vi stvarno se vrati opet da se nadovežemo i na te vojne strategije. Ako zaista mi ne shvatamo kolika je opasnost, to ne mora bude opasnost, ali koliko je realnost formiranja Velike Albanije, onda ja stvarno ne znam šta je to što je očiglednije u geopolitici od toga. Šta je to da je očigledno na Balkanu da vi imate faktički jednu državu ozbiljnu, veliku, koju se mnogo, ja sam Albani, idem par puta godišnje sigurno, znate, tu se gradi samo tako i infrastruktura i letovališta, Albanija će uskoro biti jedna od boljih destinacija turističkih. Koliko je bezbedno Srbija? Apsolutno bezbedno. Znači, nema problem. Ma, apsolutno bezbedno. Ali prođete li BG tablicom kroz Đakovicu? Nećete preživjeti. A, kroz Đakovicu ne. Nećete preživjeti Đakovicu, Dečani i Peć. Kroz Albaniju možete. Kroz Đakovicu. Kroz Albaniju možete. A može Novi Pazar, može Vranje, može Niš, može se BG. Ja sam imao slučaj 90. godine da smo jurili kolima, 2000. godine pun kombi nas, pisaca Svetlana Stević, Milan Mihajlović, Miki Jovanović, ne znam, ovaj takozvani patriota. Nije važno, te takozvane ćemo zaboraviti. Da. I napadašu nas u Đakovici, prepoznali me i jurili, do duše ja se nisam uplašio uopšte, nego sam ja nastavio da vozim još brže, jer sam zauzimao put, da ne može da me pređe, pa kad on oči sa druge strane, ja se vratim njemu i tako... Pa uđe vam u auspuh, praktično vozi na metar od vas, ja budem tu da stanete, ali ne znam da stanete, jer sam i dešavalo par puta. I onda on iz nemoći izašao, zaustavio kola pred nekom je zaustavio kola i zaustavlja ostala kola vlastne. Međutim, to je bilo kod fabrike elektromotora, Saša zna gde je to. Ja sam prošao ima način da izbegneš pa da izađeš opet naslov. I on je ostao tu da zaustavlja kola, da mi smo otišli u Hoču i Orahove. Onda su tamo neki naši heroji rekli ne idemo sa Rankom više nikad. Hoćemo pratnju, hoćemo drugim putem da se vratimo. A Boga mi najhrabrija beše, Svetlana Stević kaže, ako hoće Ranko da ide, idem ja s njim, kaže,
nego da će ga. Kako na poslednjem pitanju, teo bi obojci da poslednjem, postoji način nekako da Srbija odavde pomognu Srbima na Kosmetu? Postoji nekaj, na primjer, da li možemo preko crte pitanje? Menjamo tezu u tom slučaju. Srbija mora da ima državu. Znači, ako Srbija ima državu, ništa drugo, ne treba se pomaže tom, ali nama će lakati. Stoji država, ako se desi tamo, ne znam, neki incident, ne znam, u Prizrenu ili negde, da ti znaš da će država da ozbiljno odreaguje, da će ozbiljno da interveniše kod koga god može i da si ti tamo siguran. Ako neko napada Dečane, da se to digne na ne znam koje nivoje. Kao Hrvati su zbog 10 Lipicanera borili se 7-8 godina i vratili su ih u Hrvatsku. Ovo istovremeno može da bude apel bogatim pojedincima. Ja, recimo, bi bogatim pojedincima, da radi svoje, a bogati pojedinac može da pomogne, recimo, Orahovcu, Velikoj Hoči, Goraždevcu, koji žive u bedi, siromaštvu, pod 8.000 ove državne plate, pa recimo da odu kod Nataše Marković u Brženik, kod Peći, koja živi već 18 godina samo u Brženiku, kod Peći, okružena sa 100.000 hitara. To svakako mora da se radi. Znači, ali da ode neko da je odnese, da je obraduje za Uskrs, da je kupi šta je treba za čitavu godinu. Koliko to košta? Meni su pričali ljudi iz porodičkih sela dole kod Kline, prošle godine, obećao im je neki da će da otkupi vrganje. Vrganje je ovako, da dosta ovako skupocena gljiva. I tamo je ima, sad čuje Bože, umjetnosti duša nema šta nema. I oni su ljudi skupili 20 tona, to je bilo puno. A 10 tona vrganja. I doneli tamo na to mesto gde je to trebalo da se preuzme, niko nije došao, jedno sto bacili u vodu, bacili u reku. To su stvari, pazite, svaka porodica srpska može da se nečime bavi. Znači uopšte, u Beogradu se stvorila neka fama da se odavde šalju neke pare, neke, ne znam, grdni, neki milioni, milijarde, šta već, Srbi tamo ne... A vi možete, da je bilo pameti, a ja sam to predlagao još 2000. godine u ono najgore vreme kad nije bilo ni struje ničega, da svaka porodica nešto privređuje, nešto radi i da ima ugovoren plasman. Imate lance ovih veletrgovina po Srbiji, da to bude državni zadatak, ne znam, neka će porodica da pravi čarape, neka će pravi cipele, neka će da pravi brate. Da se otkupi, da se otkupi, to nikakav problem nije. To je mala, to je 150.000 ljudi, to je... A njima znači? 150.000 ljudi, to je... 5.000 domaćina, 6.000 domaćina, koliko dođe domaćina? Koliko se djeca sad rađuje? Rađa se Bogu hvala. Rađa se Bogu hvala. Brezovica, ovamo Gnjilane, centralno Kosovo, rađuje se. Imate u Kosovskoj Mitrovici, ima više dece u predškolskim ustanovama nego u Nišu. Da, hvala Bogu. A koliko je bitno i crkva? Jel su poveze... Jer ja dosta vidim Srbi koji su dođu ovdje sa Kosmeta, oni s vami imaju neki strav odnos prema crkvi, u smislu verski, mnogo bolje nego mi ovdje. Uvijek smo mi to imali. I koliko je sad to bitno? Uvijek smo mi to imali, međutim crkva ima neke svoje unutrašnje probleme, ne bih o tome sada da pričam. Dobro, nećemo to. Tako da je taj uticaj crkve trenutno opao, zato što bilo je nekoliko nekih operacija, nekakvih ideja da se završi preko crkve, pa se nije završilo. Tako da mislim da čini mi se da crkva sad nema te kapacitete da bi mogla nešto mnogo da uradi, a mi smo i dalje naravno vezani za crkvu. Mi ne odustajemo na mene crkva kuća i to je, tako smo vaspitani od malena i mi verujemo u crkvu bez obzira ovo što kaže to je njihova unutrašnja. Mi smo Mirjani, mi ne možemo da utičemo na Sveti Sinod šta će biti, kako će biti i tako dalje, ali kao što sam govorio tamo kad odlazim u Dečanima, kažem dragi monasima ranije i sada, kažem oprostite, ali vi ste sluge Božje sad u ovom trenutku, a mi ovde služimo stotinama godina. Da, više su Dečani moji. Nama su Dečani... Više su Dečani moji nego što ti misliš, kuća. Ako si monak dečanski pa misliš da polažeš veće pravo ili monak arhangelski i tako dalje. Znate kakve je tu monaka bio, recimo, skoro smo Jeranko pričali, setili smo se oca Justina Tasića, koji je jedan neverovatan čovjek, je bio sam u Dečanima,
On je znao svaku porodicu u Metohiji, mnogo je brakova spasio, da kažem, kada ono dođe, dođe do nesuglasica, pa on, znači, on to nekako duhovnim svojim radom je uspevao. Drugo, ja sam se nadio, recimo, da moj deda meni nije pričao kako je spašena arhiva crkve u Đakovici, da je moj deda u stvari 41. godine odneo u Dečanicu. Mi deda nikad nije pričao, Justin nije pričao. Moram da sam čuo. Nije sva da mi kaže, jer to je bilo vreme komunizma, da ja ne bi negde nešto rekao. Mene je Justin venčao, a vladika Teodosije krstio moj deca. E sad, ja sam probao i sa jednim i sa drugim puno vremena. Ali ne želim sad da odvajam to, međutim, kako da kažem, on je bio star i duhovan. Mi sedimo na konacu, mi naiđe namašten šiper, on kaže, ovaj je došao s nekom žestokom nametu. I on ga ugosti, da mu vina, da mu meda, šta ti treba, ovaj se već... Osmekšao. Omekša. A ko zna šta je došao, ko zna s kakvim ciljem, s kakvom namerom. Ima isto. A mu je seljac ispriča. I on žali, otac Justin sad je u Savini, tamo se upokojio, što samo jedan brak nije spasio. Taj čovjek nije ipak teo da ga posluša, a 3.500 brakova bio je ekspert za to. Znači, osim svoje duhovnosti koje je imao prema Gospodu, imao je i taj dar da spašava. Dođu neka šiptari, pa ispod prozora konaka dole pored Dečanske Bistrice, parkiraju kola, uključe muziku, trešti muzika, ona arapska stajla. Turbo folk. Kako on rekao, ne sme to. Vidi, ja sam monah, meni je da li ova muzika ili grčka, ili na meni je to sve isto. A da, to je istina živa, on je bilo, ja nisam voleo brozo nikad i pitao sam ga kako da, kao 17-godišnjak, bunio sam se tamo u školi protiv broza i to. I kažem ja, oče Justine, kako mi da se izborimo protiv ovog, što bi rekao moj otac za broza, tuđi čovek? Znaš kako kaže? Što više pričaš o njemu, to on veći rejting ima. Ignorisati. Čuvaš svoje zdravlje duho. Kaže, ignoriši da je, kao da ne postoji. Kaže, proći će njegovo vreme, otići će on, vi ga pričom oživljavate. Iako je to istinita priča, ipak ga držiš u životu. Iako je istinita priča da je on stvorio Goli otok, da je na štetu Srba uradio to, to i to, ali opet na neki način ga ti oživljavaš. Ovo priče ćemo i da završimo, počnu priča. Ranko, hvala ti. Hvala i Aleksandre što ste bili naši gosti. Hvala, prijatno, nadamo se da nismo bili previše dosadni. Ovo što smo pričali, to je to ono što smo videli. Dakle, ovo nisu priče iz novina, nisu priče iz... Životne priče. Sa partijskih sastanaka, dakle, ovo je ono što je bilo. Ja sam dosta naučio ovo. Hvala vama, mi obični ljudi, ispred sebe nemamo ni Saša ni ja prefiks poznati, nego obični. Obični ljudi, onako sluge Božije, porodične, pre svega svoje porodice, zavetovani i on i ja za Metohiju, Kosovo do kraja života, pa... Nemamo kud. Nemamo izbora. Hvala. Hvala i vama. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Debate, produkcije Nebeske kuće, Centra. Vidimo se. Doviđenja.